I pozitivno ljudi, danas otvaramo još pet Sticky Mania sličica, mislim ne još pet, još pet, 10, 15, 20, 25 sličica novih. Tako da vidjet ćemo što ćemo dobiti, tako da idemo odmah na prvi paketić, da vidimo. Odmah smo dobili ovu nekakvu crvenu sličicu za aplikaciju. Kažem, za to ću poseban video ja napraviti. Opa. Evo je. Tu ćemo staviti. Dobili smo ove sličice, tako da idemo vidjeti što smo dobili. Za početak, ovo je nova sličica, zove se grčke masline. Znači, tu imamo dvije vrste maslina, crna i bela. Imamo neki umak, neki kruhić. Ok, ovo. Ništa specijalno. Ovo je duplikat, ovaj Ronioc. Plemenita peviska je ovo tu, ova školjka, tako da ono, ovo već nije duplikat, znači evo ga, tahivičanska gardinija, to je lijep cvijet, tu ono, ok, cvijet, idemo dalje, ne znam je ovo duplić, rafilzija, nisam siguran da li je ovo duplić, ali da. Dobili smo tu pet sličica i idemo na sljedeći paketić, da ga otvorimo. Ajde da vidimo što smo sve dobili. Za početak zlatna anđelska riba. Ok, dosta lijepa riba izgleda. Idemo dalje. Dobili smo ovo, znači strokube. Vidi ovak se vidi koja je broj sličica. Znači, dobili smo taj neki strokuva, idemo dalje. Sljedeća sličica koju smo dobili je ovaj vulkan, to je već duplić, to mi se ne da ni gledati. Ovo je mopski puš. Koliko ja mislim, to je mopski puš. Titanova truba, ok, ovo je, nemam pojma, ok, ovo je antarktički kril, ovo je antarktički kril, ljudi moji, tako da, eto, nisam mikrofon stavio na video, ne znam kakav će biti kvaliteta zvuka, treba sam mikrofon staviti, ali ajde. Idemo na sljedeću sličicu, ne znam ni da li je za aplikaciju ove sličice, nisu. Da ga otvorimo. Opa, što smo dobili za početak? Zanimljive neke sličice smo tu dobili. Ovo je zanimljiv paket. I za početak smo dobili glavata želva. Znači, to je neka konjača. Okej. Okay. Druga sličica koju smo dobili, to je sop. Sop, svi znamo šta je. Dobili smo ovu budu lutku. Ondel, ondel. Dobro, idemo dalje. Tarantula, pauk, neki nešto. Kolmenova kozica. Ja bi se zakodilo tarantula, ono. I plavi kit, ili je? Grabavi kit. Okej. Okay. Idemo dalje, ljudi moji, na sljedeći paketić. Ovo smo lijepu sličicu jednu dobili. To ćemo odmah da odvojimo. Opa, evo tu. Ajde, izvadimo ove. Dobili smo za sam početak riba pojas. Izgleda iskreno ko kajš. Dobili smo medvjede. Smeđi medvjed u nacionalnom parku Katmijaj. E sad sam ja trebao znati u kojem je on parku. Tarantula ili je? Pauk, paun. Ok, i ovo je duplić, koliko ja znam. Falkunevi koralji, da, ovo je duplić. Ne da mi se iskreno tražiti po onom velikom buntu. Mislim na ovaj bunt, iskreno mi se ne da. Idemo dalje, ljudi moji, sljedeći paketić koji otvaramo za danas
I posljednji paketić koji ćemo naravno otvoriti za danas. Da vidimo koji smo pet sličica dobili iz njega. Na početak dobili smo zmijo zub. Okay. Dobili smo sabljavku. A ovo je sabljan. Uvijek zaboravim da ovo je sabljan. Otisak medvjeda u snijegu. Ledenjak, slonovo stopalo, to sam mislio. Zvijezda, ovo je hobotnica. Udavus neke indijance, vidimo ovo. Ples sa štapovima i kamenim novac. Boke. Sam da uzmem ovaj svoj bunt. Znači, dobili smo ovoliko sličica u ovom videu. Ovo smo dobili sve prije u videima, tako da ovo ćemo još tu ubaciti. Malo ćemo ovako izmiksati. Dobro. Ajmo sada vidjeti te dvije sličice koje smo dobili. Dobili smo nekakve zanimljive sličice. Da vidim je li mi neka sličica možda duplikat. O jebote, tri duplikata ovih specijalnih sličica sam dobio. Tako da, eto. Imam dosta duplikata ovih. Možda će biti ovo na giveaway, ono, dve sličice ove. I da vidimo kako se zovu. Znači, ova se zove Groboglavi mlat. A ova koju već imamo 100 puta zove se Mandarinac. Vidim kako se zove ovaj. Mandarinac. Vidim kako se zove ovaj. Mandarinac. Tako da, eto. U ovom videu smo dobili na dvije ove, ali uglavnom dobili smo ovoliki bunt. Ovoliki bunt smo dobili, ubacit ćemo ga na ovaj, tako da... Eto, dosta duplikatića, ali nema veze. Tako da, eto, ljudi moji, nadam se da vam se svidio ova epizoda. Ako jeste, bacite like, share, subscribe. Mi se vidimo ponovno u sljedećem videu. Do tada, inače, da sam da vam pokažem. Mogu doslovce se dići kameru ovako. Čekajte. Ne pitajte mi sad se tu stavio stike manje sličice. Tu ja neće držim svjetlo, ali sam ga maknuo. Tu ja neće držim ovo. Tu sam nešto zid spucao, bravo ja. Ali tu je šuplji zid. Bože, sad ću... Inače, tu je puni zid, ali tu je šuplji. Da se ovaj zid vadio. Tako da, eto. Super, imam prošli malo. Tako da, eto, ljudi moji. Ovo da spustimo. Nadam se da se svidio ovaj video. Ako jeste, like, share, subscribe. Mi smo u sljedećem videu. Do tada. Ćao. Lijep pozdrav. Pusa. Abouk.